Najniža temperatura izmerena u našoj zemlji zabeležena je pre 36 godina, tačnije 13. januara 1985. godine u Karajukića bunarima na Pešterskoj visoravni, a iznosila je 39,5 stepeni ispod nule. Poslednju ekstremno hladnu zimu imali smo 2012. godine, kada je samo tokom jednog vikenda 37 opština proglasilo vanrednu situaciju zbog snežnih nanosa i hladnoće. Te zime zabeležena je pojava koja nije uobičajena za velike gradove, da sneg pada u velikim količinama čak i na minus 10 stepeni. Filomena, koja kod nas stiže danas, spušta temperaturu, za početak oko nule. Prema rečima meteorologa Đorđa Đurića, najhladniji dan očekuje nas u ponedeljak. Najhladniji dan u seriji ledenih dana biće ponedeljak i to posebno jutro. Temperature će biti čak minus 10, a lokalno, na primjer u Sjenici, i 15 stepeni ispod nule, kaže Đurić i dodaje. Danas i narednih dana ne očekuju se burne pojave, ali treba biti veoma oprezan kada je poledica u pitanju, jer će sneg do petka tokom dana otapati, a potom će se stvarati poledica, koja može da ugrozi saobraćaj, ali i kretanje pešaka na trotoarima, rekao je Đurić. Priliv tog hladnog vazduha iz oblasti Rusije i Ukrajine preko Karpata do Balkanskog poluostrova uslediće usled premeštanja ciklona preko juga Grčke, Egejskog mora i Turske i dalje preko Crnog mora. Dakle, ovaj ciklon uvući će u svom zadnjem delu veoma hladnu vazdušnu masu sa severoistoka. Kako će njegov centar biti daleko od Srbije, u našoj zemlji bit će od nedelje potpuno suvo, a obilne padavine očekuju se u Grčkoj i u Turskoj. Planine Grčke i veći deo Turske pogodit će veoma obilne snežne padavine, a u Turskoj se očekuje i preko pola metra snega, upozorio je Đurić. Meteorolog Nedeljko Todorović najavio je da su pred Srbijom ledeni dani koji će doneti prodor hladnog vazduha iz Skandinavije. On je objasnio da je ledeni dan klimatološki termin koji podrazumeva da temperatura ne prelazi nula stepeni, odnosno nije iznad nule. Todorović je dodao da se očekuje slab sneg, a da bi u nedelju mogao da se za 4 cm poveća snežni pokrivač. Todorović je dodao da se snežna epizoda završava u ponedeljak. Istakao je da će se do kraja januara temperatura kretati i do 8 stepeni i da se mogu očekivati na oblačenja sa kišom i snegom, dok se ozbiljnija zahlađenja i dalje ne naziru. On je rekao da oluja, Filomena, koja je Madridu donela najveće padavine u posljednjih 50 godina, više ne postoji. Precizirao je da je prema podacima koje je on proučio bila u Španiji samo 7., 8. i 9. januara i da nakon toga više nije postojala. Meteorolog je rekao da su 2012. i 2017. godine zabeležene hladne epizode i da građani pamte ekstremne događaje, ali da ove zime ne treba da očekujemo takve temperature. Daleko smo od toga. Prvo, ne može da padne toliko snega. Palo je 10-15 centimetara. Tada je bilo 53 centimetra snega u Beogradu. S druge strane, bilo je 20 ledenih dana, a bilo je dana kada je maksimalna dnevna temperatura bila minus 10 i minus 8 stepeni. Kao posljedica te hladnoće zaledili su se Sava i Dunav. Sada nemamo šanse da se to desi, rekao je Todorović.